Dunja, dobro jutro tebi i našim gledaocima. Čujemo se, veze funkcionišu, ti si otprilike rekla. Mi smo u sedištu Ugovorne okružne privredne komore Pirot, ali i razgovaramo o aktivnostima slobodne zone. Pre svega, ono što je svakako najaktuelnije, poštovani gledaoci, je godišnja konferencija Svetske organizacije slobodnih zona. Naša delegacija bila je u Barseloni i to je osnovni povod za ovaj razgovor. Dr. Dragan Kostić, direktor Slobodne zone, sa nama. Dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro, dobro jutro. Svake godine najveća organizacija koja okuplja Slobodne zone na svetu, World Free Zone Organization, napravi jednu konferenciju gde skupi veliki broj. Ove godine bilo više od 700 posetioca iz više od 80 zemalja. Tu se skupe oni koji se bave zonama, državni organi, direktori slobodnih zona i druga udruženja, oni koji su posvećeni investicijama i, kako da kažem, unapređenju poslovanja slobodnih zona u svetu. Tri dana su bile i radionice, plenarne sednice, puno toga se čulo. Glavna tema, jedna od glavnih tema je bila sprečavanje nelegalne trgovine kroz slobodne zone, čemu je ova organizacija jako posvećena, a bile su i normalno savremeni tokovi tehnologija. Tu se zvalo, znači, susret 4.0 industrijske revolucije i 4.0 slobodnih zona. Tako da, uz to bilo je održana i skupština organizacije i bio je održan dva sastanka borda direktora. Tako da je to bilo dosta aktivno, a pored te organizacije bio je i jedan odličan sajam logistike, kome smo mi isto prisustvovali i koji je ukazao kako će se logističke operacije u sledećem periodu odvijati u svetu. Predstavljeni su i nove regionalne kancelarije, eto, jedno zadovoljstvo, jedna će biti u Pirotu. Da, mi smo otvorili regionalnu kancelariju u Pirotu i u Beogradu za jugoistočnu Evropu. Predstavljene su ostale, u ovom trenutku 11 kancelarija ima svuda u svetu koje predstavljaju World Free Zone Organization i to je jako dobro da mi među prvim otvorili njihovu kancelariju i ona se nalazi baš ovde u našim prostorijama, a u Beogradu isto u samom centru Beograda u prostorijama koja inače koriste Slobodna zona Pirotu. Rekli ste više od 700 učesnika, 80 zemalja i oni prateći programi su bili interesantni. Kako da ne, u svakom slučaju imali smo priliku i da to je bilo na najvišem nivou organizovana konferencija iz celog sveta uz veliku podršku vlade Španije. Imali smo i radni ručak, doduše nas jedno hiljadu, radni ručak sa kraljem Španije, tako da je tu bio jedan doživljaj, a s druge strane bilo je pravo mesto gde su mogli ljudi da se upoznaju i to je i suština i jedan najveći benefit takvih događaja, osim toga što se čuju nove stvari, čuje se otprilike kako će se kretati poslovanje slobodnih zona u svetu u sledećih nekoliko godina, ljudi se upoznaju jedan s drugima i stvore se kontakti koji u svakom slučaju mogu da budu samo dobri za slobodne zone. To su i kontakti sa investitorima, ali u isto vreme mi smo se dogovorili između zona da što više se povežemo naše korisnike jedne sa drugima. To će biti i od sledećih naših aktivnosti, znači da naši korisnici se povezuju sa korisnicima drugih zona, da se kompanije kroz zonaštvo jedno s drugom radi svoje dobrobite povezuju. Naravno, te savremene tendencije, stalno praćenje su izuzetno važni, možda sa malim zakašnjenjem, ali bili ste na jednom važnom skupu u Montrealu tokom juna. Tako je, to je bio, Pirot je ponosan da je deo Mišelinovih gradova, mi smo bili u delegaciji koju je predvodio gradonačelnik, imali smo priliku da se upoznamo sa ključnim ljudima koje vode Mišlen, zato što je to Mišlen i organizovao. To je Move On se zove, veliki summit, tu je bilo 5000 ljudi, tri dana konferencija, nešto što treba doživeti, puno toga se čulo, naročito iz oblasti logistike. Mi smo, evo, na dva skupa dosta posvetili vreme logistici i vidi se da naši planovi sa logističkim centrom Pirot predstavljaju u stvari nešto što smo unapred videli da će u svetu biti veoma važno.
Tako da sada imamo i potvrdu toga i na nama je samo da taj centar izgradimo u Pirotu. Čini mi se da stvari idu u pravom smeru. Juče u gradskoj upravi održan javni uvid u plan detaljne regulacije, to znači da ove projekte dobro napreduju. Da, ovo je druga faza logističkog centra, u prvoj treba da se nalazi industrijski kolosek gde će se vršiti pretovari na intermodalnom terminalu, a u ovom drugom delu treba da budu uslužne i prateće delatnosti, čak i one koje su možda i bave i nekim manjim proizvodnjama i na neki način ceo taj sada tamo potez se razrađuje u pravcu završetka logističkog centra. Da iskoristim priliku, kad smo već ovde u sedištu Okružne privredne komore, šta je tu trenutno najaktuelnije? Pa evo, mi smo završili tromesečnu obuku koju je uradio grad Pirot, komora, kompanija Adardo Mirolje, nacionalna služba. Jako je dobro da je završen tromesečni kurs i ovih dana ćemo vjerojatno podeliti sertifikate onima koji su uspešno završili kurs šivanja i krojenja. Tako da je to jedan doprinos i komore i grada Pirota stvaranju mogućnosti da se poveća broj onih koji se bave šivanjem. Tako, verovatno ćemo videti da li ćemo još jedan takav organizovati tromesečni kurs, o tome ćemo tek doneti odluku, ali u svakom slučaju grad je finansirao to, mi smo napravili organizaciju, Eduardo Mirolju je dao prostor na kome se vršila obuka, tako da je to se pokazalo jednim dobrim modelom. Mnogo aktivnosti, stalne edukacije, čini mi se da ima pomaka u ovoj oblasti. Pa da, mi smo zadovoljni, u svakom slučaju imamo sada više od 250 članica, stalno dobijamo nove članice, trend je da se učlanjuju iz drugih gradova sada kod nas, videći da otprilike na neki način mi jesmo i zastupamo naše članice u različitim oblastima, ali u svakom slučaju edukacija je nešto ćemo se baviti sve vreme i to je deo naših planskih aktivnosti, ali s druge strane mi postajemo sve više i više glas privrede Pirota, u stvari Pirotskog okruga. Tako je. I samo za kraj da se vratim opet slobodnoj zoni, znam, eto, slobodna zona Pirot u samom svetskom vrhu, veliki napori se čine da se promeni neki zakon i vi ste tu uvek bili u prvim redovima, da ne kažem, borac za promenu tih zakona, da se neke stvari promeni. Kakva je tu situacija? Pa, u svakom slučaju, ja sam i dalje mišljenja da bismo trebali da damo što veće poreske olakšice u slobodnim zonama, pogotovo sada kada vidimo da ulazak u Evropsku uniju nije tako blizak, na osnovu onoga normalno što se čuje iz sredstava javnog informisanja. Porez na dobit preduzeća po meni bi trebalo da bude nula u slobodnim zonama, to imaju u Makedoniji, mi to nemamo i to je jedna od komparativnih prednosti koje Makedonija ima u odnosu na nas. S druge strane, mi imamo druge prednosti, imamo razrađene zone, u ovom trenutku je otprilike 6 milijardi evra promet u svim zonama Srbije, pola od toga je u izvozu i to je otprilike 20% od celog izvoza Srbije. Tako da se slobodne zone u Srbiji razvijaju dobro. To sam hteo da kažem, sada tek vidimo koliko ste vi zajedno sa vašim saradnicima bili vizionari, pominje se otvaranje slobodnih zona u zapadnoj Srbiji, Užice, jednostavno i drugi gradovi žele da krenu ovim putem. Pa, spominje se istočna Srbija, znači to je otprilike potez Prahovo-Negotin, mi smo u toku sa time, verovatno će se i tu otvoriti jedna zona, ali ne očekujem veliko povećanje broja slobodnih zona, ima ih 14, sad je samo potrebno da dajemo što bolje uslove i da investitori dolaze kod nas. Hvala vam najlepše. Eto, poštovani gledaoci, ovo je, da tako kažem, kratak raport iz Privredne komore. Čuli ste kako je protekao taj samit u Barseloni. Dobro je što je Pirot tu u žarištu, što se kaže, i što smo, eto, lideri u Srbiji u pogledu slobodnih zona. Dunja, toliko za ovo jutro iz Privredne komore Pirota.